strašni detalji veze. Bespoštene svađe između Davida Dragović i njegove bivše verenice Aleksandre Subotić ne zaustavljaju se od kako se ona vratila u zadrugu, a i protekle noći njih dvoje nastavili su da iznose potresne i do sada nepoznate detalje iz njihove veze, u čemu i ovoga puta prednjačila Subotićeva. Nisam upadala na televiziju zato što sam nenormalna budala, nego zbog njega jer sam mislila da mu Mina pravi klopku. To što sam nje uradila bio je čin ljubavi i napravila sam takvu budalaštinu kakvu niko ne bi napravio. Nemoj više da lupeta, što si bio sa mnom onda, rekla Aleksandra. Jesam li te poslala kući u Kaluđericu, pitao je Dragović. Onda je Subotićeva otkrila detalje njihove veze koje niko nije ni znao. Vozio je mrtav pijan kola i ja sam se istraumirala, polomio je telefon. Mislila sam da ćemo da poginemo. Uroljao se od votke, posvađao se sa sestrom i bacio telefon i počeo da skače po njemu. Mrtav pijan se bavljao po ulici. Krenuo je peške, ja sam krenula za njima, njegova mama mi je vikala da ne idem za njim. Ja sam skinula prsten i gađala ga njim i ja sam njega sprečavala da ide iz kuće. Uzio mi ovako ruku i polomio mi nokte. Kako me je po ruci zakačio, nokti su mi bili krvavi u hanzaplastima. Posle toga je zbrisao. Njegova mama mi je rekla da se tako ponašao njegov otac Goran, ispričala je Aleksandra. Molim Dejana i Dalilu da kaže sve što se tiče nje. Jel ti tata koristio nedozvoljene substance? Ti si mog tatu dva puta videla. Ako spominje mog, ja ću da udarim i tekako na tvog. Nikad pijan nisam vozio, zapretio je David. Vozio si pijan, lomio si mi nokti, ja sam tebe trpela, poželjela se Subotićeva.